jedna kruška koja i nema mnogo mesta za razvoj, zato ide sa provodnicom do kraja i sa granama levo desno. Sa ovom ćemo videti šta ćemo. Sada nas interesuje vrh. Ovde je bio kraj. Ovo je izraslo ove godine i provodnicu sam prikratio za 1/3. Granu koja je rasla odavde sam skinuo kao konkurentnu granu. Namerno sam ostavio ovaj mali čep da iz ovih slepih pupoljaka nešto izraste. I ostala je ova koja takođe raste vertikalno, ali je sada trenutak da je položimo. To ću uraditi čačkalicama. Napravit ću malu pauzu u snimanju pa da vidimo kako to izgleda. Za sada pod uglom od 45 stepeni, pa kad zauzme taj oblik, onda će je saviti pod uglom od 60 stepeni. Ovu ovde sam savio i ona je dobila ugao od 90 stepeni. Ova iza je dobila takođe ugao od 70-80, ali je porasla, pa opet ide ka suncu. Evo ove koja se može saviti. Inače, ove kratke su ostavljene kao rodne grančice. Da vidimo šta ćemo uraditi sa ovom. Ovu treba saviti negde, pa ona može i do 80 stepeni, ali ne može čačkalicom jer je prvi put savijena, kao i ova iznad nje, prvi put je savijena, sada grane rastu uvis. Ovo je takođe ostavljeno za rod, ne kao jahač, ovde rod. Dakle, iako je ovako tanka i mala i čini se da ima malo grana, imaće dosta roda. Svaka ova grančica nosi rod na kraju, to je desetak, i na ovim kratkim rodnim grančicama još desetak, znači dvadesetak krušaka se tu očekuje.